Na vakcinalnim punktovima u Subotici građani koji žele da prime treću dozu na raspolaganju imaju tri vrste vakcina, Sinopharm, Pfizer i Sputnik V. Da podsjetimo, građani mogu odabrati istu vakcinu kao prve dve, ali i neku drugu, jer to ne umanjuje njihovu efikasnost, ističu nadležni. Što se tiče prve dve doze, vakcinacija se usporila i u Subotici. Nedeljno jednu od dve doze primi oko 800 građana. Mi smo na gradu podelili 96.000 doza vakcina. Od toga je 48.000 subotičana vakcinisano sa obe doze. To je 43% obuhvata. Nije loše, ali mi težimo ka boljem. Daleko smo do 50% i apelujemo da se građani javljaju. Još uvek nije kasno, još uvek postoji mogućnost da se zaštite adekvatno, jednostavno, besplatno. Od početka meseca raste broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja u Subotici, a samim tim i broj zaraženih koronavirusom. Kako nadležni ističu, radi se o ljudima koji nisu vakcinisani. Znači, ukoliko neko primi dve doze vakcine, čak ako imunološki ne odreaguju u potpunosti, barem će imati blažu kliničku sliku. Ono što nas posebno plaši, to je prisustvo delta soja na teritoriji naše republike. Ovaj soj se daleko brže širi u odnosu na alfu. Alfa inače uzrokovala treći talas, januar, februar, mart, tada smo govorili o alfa soju. Delta se nekih 60% brže širi. Tako da u kraćem vremenskom periodu može veći broj lica dobilo. Upravo da bi ovo sprečili i da bi taj četvrti talas, koji neminovno dolazi, on je već i počeo, možemo da kažem, da bi bio što niži, možemo da preveniramo blagovremenim primanjem dve doze vakcine. Što se tiče treće doze vakcina, one se, dakle, u Subotici mogu primiti na punktovima za vakcinaciju, ali ako bude potrebe, vakcinacija će se obavljati i u ambulantama, kako u gradu, tako i u prigradskim naseljima.